vrlo mudar pokušaj. Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal. Moje ime je Radoslav i u današnjem klipu pokazat ću vam šta radim u Krčedinu kada imam vremena, recimo za kulturu, sport i tako to. Narode, konačno sam dočekao dan da ne moram da idem na njivu, da sejem, prskam, obilazim, tako da će današnji klip biti malo drugačiji. Evo vidite, prolazimo pored igrališta čuvenog FK Fruškogorca. Danas ću vam pokazati šta radim u slobodno vreme i kako sam sam sebi napravio posla tamo gde ga nisam imao. Vidjet ćete ovde neke zanimljive detalje, panoramu, evo vidite, Agrounija, MK Komerc. Tu sad evo vidite s desne strane ogroman voćnjak, to je sve panorama Krčedina. I ovim putem ide se u čuvenu Krčedinsku planinu, koju svi kada čuju za nju smeju nam se kada vide šta je to. Tu je inače najviši vrh Koševac. Vidjet ćete još tu šta ima zanimljivih stvari, proći ćemo pored vinograda s leve strane velikog od 70 hektara, što je bio Živković, bivši premijer, vlasnik. Neću dalje da davim, vidjet ćete u slimku šta se sve dešava. Nadam se da ćete uživati u ovim kadrovima. Ovde sad stižemo do ovog uspona, to je taj Krčedinski breg. Evo vidite, ovde se završava s desne strane voćnjak. Tu je stari hangar. I evo sa leve strane ovde počinje vinograd, sad to se baš ne vidi sjajno. Inače ovde je uspon 7-8%. Ozbiljan je breg, možda vam to ovde ne izgleda tako strašno kad ja idem traktorom. Ali vidjet ćete, evo, sada kada se popnemo kako to izgleda, naravno iza brega je Dunav, nalazi se jedno još 700-800 metara vazdušnom linijom, pa nastavljamo ovu vožnju. Naravno, jedna od prirodnih lepota je smeće, to imate svuda ovde, šta se radi, idemo dalje. I nakon ovog putešestvija od par minuta kroz vikend naselje Jandu, evo konačno stižemo kod mene na plac gde se nalazi detelina koja služi za rekreaciju, a ovo je inače nekada bio vinograd, a sada je, vidite, seno. Igao je majstor Panker, on nam je glavni za baliranje, 539 i Markant 55 presa, ja koristim Rusa i Emender Devin prikolicu i sad ćete vidjeti kako to izgleda. Paniću, kvar posle 0,2% bala. Aj, konačno da krenem. Samo da ne budu ove balo od 150 kg. Kad vam je ovako dosadno ko meni, posejete lepo detelinu i imate tokom cele godine
da se oko nje zajebavate. E, sada smo stigli na moje omiljeno mesto. Ovo se inače zove Božić to. Kao što vidite, ovde je priroda živopisna. Detelina skoro svake godine bude ujutru vlažna, malo kasnije bude presula, teško je potrefiti. Ali šta je tu je, kad smo povadili šljive, sada ćemo da radimo za krave. Ove su još teže jebote. Nemojte bahati, pa to je prva bala jebija. Teraj tamo u baštu do Petković. Stižem ja. Neće majstor da prizna su teške bale. On je valjda navikao tako da balira. Pošto plaća ove što kupe po bali. Što manje ima. Jo. Eto, vidite kako izgleda sad taj interesantan trening. Ovo je vrlo zanimljiv kulturno-sportski događaj. Nema šta. Stvarno, jako se zabavljam. Inače, ako ima nekih zainteresovanih ljudi koji gledaju ovaj klip, koji bi da idu na seoski turizam i da odmore malo, evo ja bi ponudio ovo, znači da dođu, neću puno im naplatiti, idu da kupe sa mnom detelinu. Jao, kolike bale, ovaj nije normalan. Nije ni čudo što mi svi plate koliko tražim kad napravi duplo teže bale. Niko se i ne pogađa kad vidi. Joj, paniću. Bale te bale. Ništa od prijatnog planiranog treninga i kulturnih aktivnosti. Ovo se pretvorilo u crkavanje na njivi. Ovo bi čak moglo stvarno i postati popularan sport zbog ove korone. Jer ljudi mogu da se bave, evo vidite, ovdje da se ima i 10 na njivi, bilo bi propisno stojanje i ne bi bilo opasnosti da se neko zarazi. Jedino možda umre od ovih njegovih bala. Evo vidite kako to izgleda otprilike. Imam još dvije njive da pokupim ako preživim. I
i evo nekako sam završio i preživeo. Ubi me ovo, zapuše nos, nemam vazduha, uf, jedva. I evo, sada imate ovaj pogled na Krčedin sa vrha brega, evo vidite kako to izgleda. Da je sto za isto. Evo stigli smo na treću njivu. Ovo je u stvari u bašti. I sad ovde nastavlja se. Moli. Ma moje. Sve moje do kuće. Da. To za 10 minuta. Rukavice imam, imam i ma... E, ispala mi maska. Aaaa, ko vas je sastavio? A da, odsekli smo ovaj crevo bilo. I evo, konačno, četvrta, poslednja ova njivica. Već mi je dosta svega, još mi je ostalo 16 bala da ubacim. Umorio sam se, mislim, verujem da nema ljudi koji bi propustili priliku ovde da uživaju bolje nego recimo da sede negde u kafiću ili na bazenu ili nemam pojma da šete kroz grad, kamoli neka kulturna uzdizanja. Ovo je stvarno ekstra stvar i preporučio bi svima, eto ko želi, rekao sam već za onaj seoski turizam, kod mene ima ovo obezbeđeno, ovu zabavu. Nastavljam ovo još da skupim i Fajront. Hvala što ste gledali ovo, ovo je onako, da vam prikažem, nuz posao koji u stvari nema veze s mojim pravim poslom, iako je i ovo naravno poljoprivreda. Lajkujte kanal, gledajte moje klipove, ostavljajte komentare, naravno, zapratite moj kanal, pozdrav i vidimo se.